Posle snimljene prve epizode magičnih napitaka, evo je i druga. Braćo moje, dobrodošli vi meni svi u novi video. Danas što Ladin brat pravi ponovo magične napitke. Ja uzbiljno ti kažem, lajkujte video, braćo. Znači, idimo na ovom klipu, nemojte nikom reći, ali 9 lajkova. Lupite subscribe, upalite to zvonce i dođite obavezno na trovo. Halo, na trovo, braćo moja. Tamo smo im Padin, Krskadin i ja svaki dan live. Tako da, navratite da se malo i tamo družimo, jer što da ne, jel tako, tako je, sve u svemu, braćo moja, ja prvo želim da se malo prisjetim kako ovo sve funkcioniše, znači, znam da stavljamo mi neke stvari tu u ovo čudo, ajde da kažemo, mal ne reče kazan, dobro, čuj kazan, bravo što ne konjino, dobro, uglavnom stavljamo tu, magični napitak se kuva i to ti je to, brate, ajde da vidimo šta se desi kad ovo ubacimo, čisto da se ja malo prisjetim, spawn potion, dobro, uzmimo to u ruke i popijemo, jeste spremni, ako niste lajkovali video onog momenta ja kada popijem ovaj napitak, vi lajkujte video, jer ovaj video to zaslužuje, ozbiljno ti kažem, idemo, hop, ja, ljudi, pa ovo je helikopter, pa to je, joj, pa buras, pa da, pa sad se ja sjećam, e, ajmo malo hodati ovako, čekaj da probam da ubacim sad sve, iskreno ne znam da li sam u prvoj epizodi ubacivo sve, znači sve u ovo čudo, sad ćemo da vidimo šta će da se desi, znači trebalo bi da bude nešto fenomenalno, jel tako, tako, idemo spawn potion, au, crni napitak, ajmo ga popit, uzmi, halo, ne mogu ga popit ljudi, popio sam, postao sam zombi ljudi, evo što ne ta zombi, jesam ružan. Mislim, ružan sam svakako, ali pogledaj me sad na šta ličim, nema veze. E, ajmo mi sad da se posvetimo malo više istraživanju ovog svijeta, zato što bukvalno ste mi rekli da mogu da pronađem, znači, sve i svašta. I sad ćemo da idemo ovamo, iskreno ne znam da li smo išli u prvu epizodu na ovu stranu, znam da smo išli na onu tamo sigurno, također šta sam ja malo prije vidio kad sam ulazio, vidio sam da ovamo ima neki kao laverin, tako da možemo i da idemo tamo u ukoliko budete htjeli u trećoj epizodi, jer što da ne, au, ljudi, da li ćemo mi ovdje šta da pronađemo, znači, da li ćemo ovdje šta da pronađemo, vi zna, au, ne, napadaju nas pravi zombi, halo, ovo je moja maska, ovo je maska moja, nemoj, dobro, a neće on meni ništa, jel de, oj, hoće, marš govno jedno, uj, vidi ovo, daj da uzmem ovo, to je to, sad mogu da se teleportujem, čekaj, prvo da vidim, ovdje ima svega i svačeg, braću. Ovdje ima svega i svačega. Halo, pa doću ja i ovdje da vidim šta, zašto mi služe ove ovdje neke stvari. Idemo mi da se teleportujemo, idemo u ba... I jao, zeznuo sam, sajde se ja restartujem. Znači, trebao sam da poništim čitav ovaj potion, pa tek onda, ali nema veze, ajmo spawn potion. Dobro, da vidimo, ću opet sad zombi postat. Hoću. Šta je ovo? Šta je ovo ljudi, na šta liti? Ja, ovo sam, ja sam našao izgleda glavu od rakuna, jel? Možda sam je lupio, nemam pojma. Čekaj, o, ja sam ružan, vid me na šta ličim, burazeru moj. Vidi ovo, majke, joj, ovo je nešto, neka je uglavnom, znači, plišana stvar, bravo što ne međede, znači, neka je životinja plus zombi mix, znači, ne mogu se gledat, kakav sam, restartujemo se i idemo tamo ponovo, i čekaj da vidimo šta ima ovdje, iglu, jel tako se zove, ja mislim da jest, znači, nema ništa unutra, gdje Snješko, pišite ljudi, mislim, u komentarima ime za ovog Snješka, dobro, šta mi još tam ucam, nemojte mi zamjer, tek sam ustao, znači, lud sam, to nastav sam lud, dobro, e, također vidio sam da mogu svašta nešto da kupim za ove, ajde da kažemo, ovaj, ove ljubčaste, nije ljubčaste, nego roze stvari, ovaj, ko Diamond, šta je već, tako da, ukoliko budete htjeli, možemo i to da testiramo, ajmo mi ovamo, znači, vidio sam dosta stvari na podu, bukvalno ko ne zna šta je ovo, znači gledajte samo i to, mislim shvatili ste dosta, okej, ovo je uho, dobro, to imamo, ovo je mozak, ovo je paprika, ovo je nešto u konzervi, ne znam nija šta je, ovo je sandvič, au, evo žabe, halo, ospota žaba ja sad, čekaj, ajmo se teleportovati, znači dobra stvar je što možda se teleportuješ, sad ćemo da poništimo ovaj ovdje, ovaj pošao što smo pravili prvi, šta bi, šta je ovo ljudi? Jao, djed mraz! Nemoj me zezat. Nemoj me zezat, djed mraz došao.
Gdje si djede? Pa, halo? Pa šta ima Roki? Šta su vi radili? Od sad jel pakeće, možda će mi dati nešto dobro ljudi. Sad ću ja da vidim, hoću ozbiljno ti kaže. Debola, nemoj smar, vidi ovog, došao mi ovdje. Halo? Pa da ja hoću da igram ljudino. Evo ga, dobro je, hvala ti. Hvala ti ko brat, čekaj, bo ja sam u drinu, znači. Ajde, stane, ajmo ubaci tu. Žabica je legla, mrao, spunuj pošun. I idemo, trenutak istinije. Bam. I? Pa ništa. Pa sad, pa... Pa šta je ba ovo? Pa šta je ovo, Roki? Gdje je djed mraz? Jel vidite djeda mraz? Ja ga sad ne vidim, ja ga sad ne vidim. Znači, bože moj, bože moj. Dobro, dobro, dobro. Trebao sam da izmiksam nešto još. Znači, bukvalno sa ovom žabom trebao sam da izmiksujem još nešto. Da vidimo kombinaciju ušiju, žabe i ovih ruku. Ajde. Jao, ljudi. Šta mi se dešava, ljudi? Hello, ovo je sve posljedica onog magičnog napitka. Aha, nije dobro. Nije dobro, ovo ima, razumiješ, nus pojave neki. Nus pojave, dobro, popij ovu. A, evo me, sad pozelenio sam. Pa ima li ko jači, pa gdje si Roki? Pa ima li ko jači, još onadina, brata. Vidi me, jesam razvijen, pa halo. Pa razvijen sam, ko... Ne znam, nija što sam razvijen, ali dobro je. Dobro je, a u ljudi. Gledajte gotivi, gledajte svega, vidi ovu, halo. Može li se ovu voz? Gdje si? Evo djeda mraza bola. Pa gdje si ljudino, šta je ovo? A, da prije, nećemo prišati, izvini, ono, ne mogu sad. Ne mogu sad, u potrazi sam za nekim novim stvarima. Ovo je ona vila, dobro, to imamo, okej. Jes mi nešto čudno, braćo moje. Jes mi nešto čudno, vidite me kakav sam, pa ja ne mogu da vjerim. Halo, mogu li ovi grudbe uzeti? Jao, mogu, ne se zaj. Gdje si? Evo Snješka, sad ćemo Snješka pogoditi. Alo, majmune, hehehe, majmune. Dobro je majmune, dobro je šone majmune smirce. Ajmo ovamo i oj. I ovdje ima groblje ljudi. Au. Au, da li ćemo ovo šta da pronađemo? Da li ćemo ovdje šta da pronađemo? Aha, dobro, ništa. Okej, ajmo da vidimo šta je ovo. I ovo ne pogodi vrata. Alo, jel zezaš ti me? Nemoj me dira, da mogu ga udarti, ne mogu ga udarti. Stani, ajde da probamo pogoditi. Šta je, vi pogodio? Nemoj zezat. Ajmo sad tu. E, je, pa ja, pa dobro, ako pogodiš jednom, ne možeš dvapt. Mislim, i ako možeš dvapt, ne možeš tript i to, tako, mislim, sve tako u krug, dobro. Ajmo opet spunat ovaj potion, zato što mi je preko. E, čekaj, neću. Dropat ćemo ovaj potion i ubacit ćemo sve ostalo. Znači, sve ostalo ubacujemo. Sad vjerujem da ću, znači, tek da postanem nabildani zombi možda, a? Šta vi kontate? Ajmo, bam. I? Halo? Poslao sam providan, mal i krupan u isto vrijeme. Mislim, ima mišiće, razumiješ? Halo? Halo, Roki? Joj, vidi ovaj pušan, daj vam nešto ništa. Daj, hvala ti, prijatelj, pa ja sam... Joj, možda ova ima neki jači napitak, ajde da vidimo. A, ljudi! Ne! Što je ba ovo, raketa sam postao? Pa kako ovo, brat, napravi? A, rasuo sam se u 1000 komada. U 1000 komada sam se rasuo. Čekaj, prijatelju. Pa kako se ovo napravio prije? Mogu li ukrati od ovišta? Halo, vidi ovaj man u neku patku. Jel ovo patka? Joj, ja sam lupio. Nije ovo je ptica, šone, konjino jedna. Joj, bože. E, hashtag šone konj. Hashtag šone konj dole u komentarima. Kad vam ja kažem, znači, čuj patka. Oj, majko moje, jel dobro je? Dobro je, paz ja da ovako ne lupam, vi se ne bi imali čemu smijat. Halo? Šta je ovo? Kako je ovo brat napravio? Joj, ljudi, šta su... Oj, ovaj sve pronašao. Buraz moj, nemoj me zezat, molim te. Na koji način je ovaj sve pronašao, objajte me. Nek me neko objasni dole u komentarima. Znači, halo, slušajte me. Ukoliko želite, opet kažem, treću epizodu, obavezno, ali obavezno mi pišite, zato što ću sigurno da ih snimim. Znači, sigurno, ako ovu dobro podržite, ja treću 100% snimam. Znači, 100%, tako da, ajmo sad gore popit da vidimo da li možemo da pronađemo još nešto i da možda napravimo još jedan magični napitak. Dobro. Jao, ovdje je farma neka štala, vidite kako je lijepa štala. Halo, Krtko, inače, ako gledaš ovaj video, pogledaj kako štala treba da izgleda, Roki, inače, ko ne zna o čemu pričam, znači, bukvalno, Krtko je napravio štalu u Minecraftu i ne daj ti Bože nikome. Mislim, na ovaj fazu ne može on napraviti denčno, ali možda na ovaj fazu. Šta je ovo, ljudi? Halo? Halo, pa šta ja sad? Aaaa, stan. Hop! Dobro!
Dobro, vidi, mogu da udaram ovi. Dobro. Pa šta je ovo, ma neće ja do zori udarat ovdje, ba. Dajem čeče nešto da pronađem, možda kad ih udarim, znači još ovoliko 107 moram da ih udarim, možda će dobiti nešto od njih. Ne znam, ali pišite mi i to dole u komentarima. Ja da se vratim nazad, bravo Šone, ne, restartovao sam se umjesto da sam samo teleportovao. I probat ću, daj mi sam još neki napitak, da onaj napitak je najjači, onaj što mi ko raketu ispali gore. Dobro, halo, imaš šta Roki ovdje od napitaka kakvi, halo. Ako ima, dajte, ja sam raspoložen, vidi ovog brata što miksa. Vidi ovaj brat ima uglavnom stvar koji ja imam. I, šta će ti postati? Uj, vidi ga kako izgleda. Halo, nešto izduženo nabildan, razumijem, već je ruke, može hodati na rukama, prije već na nogama. Dobro, ja ću da se vratim i ajmo, da li mogu jednu stvar više puta da ne mogu? Ček, možda i mogu. Bam, idemo spawn potion, bam, popi, sad ću vjerovatno opet biti nabildan. I ja, ljudi, ne mogu ustati, ne mogu. Oj, tresem se slika, braćo. Pogledajte ovo šta je se desilo. Restartuj se odmah, ovo se gledat ne može. Uglavnom, bratine moje, ja ću ovdje da stanim. Znači, ako želite treću epizodu, da ne smaram više, pišite dole. I to je to, veliki pozdrav Šonta. Vidimo se, čujemo uskoro. Poj.